Mina Vrbaški, 42 godine. Što sediš sam? Jer Milan uzem moju šolju. I zna se da žena uvek ostaje tu da prati svog muža do kraja. Ako ja krenem da te tovarim još 18 dana, neće ti pobeći, tebi će biti smiješno, tebi ti voliš moj smisao za humor. I žena... To sam mi napisao u... Da sam ga osvojila time. Šta, nisi mi odgovorio na pitanje ono? Šta si napisao? Kad bi stigli? Jel bi odmah? Diplomatski, pretpostavljam. Koliko je? 9, a? Da, 9. Ostavi. Radu me kako zna. Ekipa je najjača. Da. I na klupama sedi bivša supruga Slobodanovića. Ona ga i dalje bodri, iako više nisu zajedno, iako on prešao na muškarce. Ona je tu za njega u dobru i u zlu. Tako je rekao pred Bogom i pred ljudima da će biti tu za njega. Šta? Šta si rekao? Šta si napisao? Stvarno, ozbiljno te pitam. A ne mogu da vidim, Slobodan, ja znam, ti znaš moj odgovor, ja ne znam tvoje, to nije u redu. Pa ne mogu da pričam sad, brate, da. Pa izašlo je to u četvrtak. Goran, jeba se promotila sam 10 i 7. Zakucaj. Pa koliko ste imali pitanja, po 10? On je imao 13. A ti? 10. Kakva su pitanja bila, životna? Pa u vezi nas dvoje. Zadruga i to? Samo nas, ne, u vezi našeg braka i u vezi našeg odnosa, ovog divnog odnosa. Kakav je odnos? Predivan. Isključivo seksualni. Istina. Prati da bude sve kako bude, ostanite drugovi, prijatelji. Nas dvoje prijatelje nikad ne možemo biti. To je prevelika ljubav. To nije ljubav, to je ljubav. Prevelika ljubav? Da. Samo jedno srce voli. Da, nema ja. A te, tra, ti znaš šta je ljubav, ide. Idi udavit se tamo u onom. Jebote, ti se zaljubio Tomu za dva dana. To je samo... Kjefter! Ljubav je nešto sasvim drugo. Sasvim više i ništa više. Slobodan Damić, kako se osjećate povodom drugog već intervjua sa svojom ženom? Kako drugo? Da li se osjećate ponosno ili ste sujetni pak intervjua sa svojom ženom? I čak i treći, imali smo jedan ovako zajednički sa premijerom. Kako to? Posle za drugo vizije, imali smo i nastup. Mogu, pobedno se. Šta kaže milion? Sad ima sigurno više od milion. Idi pa si kredi. Treći dan, postali ste zvezda. Vidiš šta ljubavan. Pa on bi crko i on sad ide da pojede svoje govno. Slobar Danović, čovjek koji je pojao govno u realitiju, pa mora da ga pojede do kraja. Jer nema muda ni za što drugo. To je moja slobo. Zato će ostati tamo gde će uvek ostati. Da ne sije, da ne sije. Kako te neko prozvao za stovami Milan, valja? Radani? Tako nešto. Što ti do jaja? Brand. Radani, slobo. Radani. Što ga brediraš? Ne, diram ga, on zna da se ja šarim. E...
normalna, čak i malo da odmorim. Hoće ja da malo placam, ajde, ajde malo odmori, Mina. Idi, vati mi loptu. Pa nisam ja hvatač loptu. A si moja drugarica je. Te bora. Oh, šta ti je rekao, brate? Ajde.